Zrno je suvo, oko 13% vlage pokazuje, merili smo pre neki dan ja i kolega, znači 13% vlage je otprilike pšenice, do 12,5, 12,60, zavisi od podneblja i parcela, tako da neće biti problema što se tiče čuvanja i vlažnosti zrna. Savetujem da svoje požnjevene površine, to jest svoje zrno pšenice koje su poželi, skladište, obično je u ambarima ovde kod nas, jer su površine, nisu tako velike površine i koriste za ishranu domaćih životinja, međutim, ambare očistiti, nemoj da mešaju prošlogodišnji rod s ovogodišnjim. Kolega iz zaštite bilja savetuje da se uradi prskanje ambara od štetočina, tako da ne bi bilo problema. Ako su u džakovima, otvorite džakove, neka odstoji, neka se prohladi pšenica, u kojima mogućnosti može da se isprazni iz džakova i da se povremeno promeša dok se ne ohladi. Nakon hlađenja može da se skladišti jer je procenat vlage odgovarajući.